Jo, evo ga oni mali od prošle godine. Koji mali, koje prošle godine? Pa ispo u prvom krugu, baš je bio dobar. Čekaj, to je onaj mali što imao premalo godina, ali su ga ipak pustili da nastupi. Taj. Pa to je bilo pre 2 godine. Nije, Minja prošle. Jo, pa vidi ga što je porastao, čoveče. Dosta, spržile ste mi sve moždane ćelije. Ne! Gorana, nemoj da si bahata. Ako ne vidiš, lepo reci ne vidim, a ne da na silu uzimaš telefon. A ja vas maltretiram da gledamo NBA. Hoćeš da gledamo zajedno? Hoću. Dobro, ali kad se završi emisija. Ja sad treba da sedim i da slušam ovu kupnjavu. Zvučiš ko moj deda. Jo, jeste, stvarno matorci tako zvuče. Zapomaže sa ekrana. Kako gledeš? Umesto da pune stadion, oni pune mobilne telefone. Jako mi je žao što ne delim taj vaš smisao za humor. Očigledno nam nije isti, hvala Bogu. Meni je ovih ljudi žao. Izvini, šta ti je žao? Ljudi što hoće da promene svoj život. Žao mi je što moraju javno da fejluju. Realno samo jedan ne fejluje. A vidi, oni makar imaju hrabrosti. Zavisiš od nečijeg sviđenja. Pa ili je sviđanje ili je pogrešno dosuđen faul. Uvijek je nešto. A znate šta ja volim? Kad ono kao pričaju njima, kad sede u dnevnoj sobi, pa kao šta je voleo da radi kad je bio mali, kad je prvi put uzeo gitaru u ruke, šta je voleo da jede. Meni je to tako divno. I Gorana, meni je to uzbudljivo kao kad ti gledaš fudbal. Dobro, ajde da čujem tužnu priču. Ma nije uopšte tužna priča i baš se nadam u srećnom kraju. Viš, ja navijam za ovu malu slatkicu, ovu desnu. Za ovu? Da. Kako možeš za nju da navijaš posle svega što je ovaj mali ispričao o sebi? Pa ti kao da nisi čula da je on na ulici od svoje 7. godine, Minja. Znaš što? Da bi zaradio dečko za udžbenike i to polovno. Natalija, ova mala je čudo od devojke. Majka ju je rađala 12 sati. 12 sati. A kad se rodila, cijelo porodilište se orilo od njene pesme. Ona kad se rodila, ona je pevala, nije plakala. No, šteta što se tad nije snimao šou. Vidi, nije sve u novcu, treba da pobedi. Najbolji, slažem se, i ovaj mali anđelski glas. Sali srednji je išao sa bratom od ove male u osnovni. Kaže da je sve istina. Dobro, i da je istina, pa ako je toliko dobra, snaći će se. Iskreno ti kažem, tvoj mali je patetičan. Kako možeš tako nešto da kažeš? Nisam ja rekla, sam je rekao. Nije on, kad je on rekao? Nije ništa rekao, dečko, sve su to njegovi prijatelji rekli. Evo ja ulažem 200 dinara. Da se kladim na toga. Mnogo malo? Da. Apsolutno. Malo peta gluposti, ova mala rođena zvezda. Rođena zvezda vata na suze, plače posle svake emisije. Onda na malo. Naravno na malu. Vidi, to su emocije. Čista ljubav prema poslu koji radi. Čista ljubav prema pobedi, ja da ti kažem, vidi. Ja znam. Treba vas dve da se kladite. Odakle tebi da može se kladi na ovo? Zašto ne može? Malo peta gluposti ne može. Kako ja to ne znam? Ne može, znam ja najbolje. Ako me ložite, ako me ti ložiš, ubiću te. Ti ako me ložiš, ubiću tebe. Ovo složi, pa na sve možeš da se kladiš. Gorana, ja znam valjda najbolje, radim ovdje. Opklada je džentlmenski sporazum između 2 gospodina. U našem slučaju između 2 gospođice. Gorana. Ja ću da posredujem, to je to. Gorana. Gorana, ne prži. Alo, šta ne prži, vadi pare, i ti i ti. No pali. Hajde, koja izgubi, ova druga dobija i meni daje procenat. Da. Koliki procenat? 10%, mislim da je to okej. 10%, pa to smo mogli mi same. Pa ali niste. A čekaj, je to onda za celu sezonu? Za celu sezonu? Devojke, ja sam mislila da vi iz ljubavi ispirate sebi mozgove ovim. Ajde, nemojmo amaterski, idemo emisiju po emisiju. A dobro, nego ova emisija od prošlog petka. Ove naše idu u baraž, a prošla neka treća. Molim? Strašno. Pa kao? Mi to gledamo reprizu. Ali meni je uzbudljivo kao da je prvi put. Jeste, meni isto. Vi niste normalne stvari. Gde ćeš sad? Ma da, idem da se kladim na nešto živo, neizvesno. Ubile ste svaku draž igra u meni. Smaračica. Vidi ga. Njega. Ona.